Kirilo Budanov, šef glavnog obaveštenog direktorata Ministarstva odbrane Ukrajine, izjavio je da će se ta zemlja uskoro suočiti sa teškom situacijom, ali da se ne nazire smak sveta. Kijev Post prenosi da je Budanov to rekao u intervju za BBC servis na ukrajinskom jeziku. U skladu sa našom procenom, očekujemo poprilično tešku situaciju uskoro. Ipak ona nije katastrofalna i to mora da se shvati. Neće se desiti Armagedon, uprkos onome što mnogi počinju da tvrde, ali možemo da očekujemo probleme sredinom maja, rekao je Budanov. On nije naveo konkretne detalje, već je samo ukazao na to da će Rusija pokušati da primeni sveobuhvatni pristup u ratu protiv Ukrajine. Rusi će primeniti višesnažni pristup. Oni spremaju složnu operaciju. Biće to težak period, poručio je Budanov i dodao da će taj period trajati do početka juna.